imaš osmeh koji leči. Mirišeš na sitne slasti, ljubiš se sa puno žara. Morao sam na to pasti, ušla si u moju pesmu. Prekrila me velom snova, pališ požar u mom srcu. Ti si moja ljubav nova, kad pogase se fenjeri i zapale svici, na krilima strasti u najlepšoj priči. Kapne mi tišina u čašu crnog vina, dodirnimo zoru, draga Marina. Zamagljene su nam oči, desila se ljubav nama. Padni sad na moje grudi, da ne budeš više sama. Ušla si u moju pesmu, prekrila me velom snova. Pališ požar u mom srcu, ti si moja ljubav nova. Kad pogase se fenjeri i zapale svici, na krilima strasti u najlepšoj priči. Kapne mi tišina u čašu crnog vina, dodirnimo zoru, draga Marina. Kad pogase se fenjeri i zapale svici, na krilima strasti u najlepšoj priči. Kapne mi tišina u čašu crnog vina, dodirnimo zoru, draga Marina. Bravo, bravo za sve Marine i za sve vas koji ste fanovi grupe Zarđali Ekser. Već znate naše prijatelje sa mnom u studiju, Bane i Kića. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pozdrav vama u studiju i gledaocima televizije Radio Stara Pazova. Kod nas u jutru uvek dobra atmosfera kad ste tu. Raspoloženi ste uvek, da, moram da primetim. Raspevani. Šta se radi, kuva se, nešto novo se sprema? Da, spremamo ovaj drugi album, uradili smo 4 pesme, slušaoci na vašem radiju su već mogli da čujete pesme, to su 2 obrade, jedna se zove Tražen stan, ne, jedna se zove Da, i druga je Mramor, kamen i železo. Zato nam je uradio aranžmane Dušan Duda Bezbuha, naš legendarni gitarista, a uradili smo i 2 autorske pesme. Saša Lokner je uradio aranžmane, jedna pesma se zove Facebook, a druga se zove Tražim stan. E sad, Facebook, Tražim stan, nazivi vaših pesama su uvek nekako onako, nisu čudni, ali su životni. Evo, recimo, pije mi se kaf. Pa da. Ti napraviš pesmu Nes. Da, napravim pesmu Nes. Od prilike. Tako je, tako je. Pa trudimo se ovako da naši tekstovi budu različiti, da ne budu one izlizane teme, znate, ono što si mi ostavila, ne mogu bez tebe. Ljubav, cveće, proleće, ja ću se ubiti i tako. Ma da, tako da ove naše priče su interesantne, lepe, tekstovi su dobri. I recimo, mislim da su najveći uspeh postigli upravo autori koji su imali odlične tekstove, da ih ne imenujem, ali... Zna se koji su... Zna se na koga mislimo. Da bome, sigurno sam da i naši gledalci znaju. Evo, mogu i da kažem, recimo, Balašević, Bajaga, Bora Čorba, to su najveći autori kod nas. Ipak su bili ovako neponovljivi u nekim tekstovima. Ja na poeziju dosta polažem i zato volim da su na tekstovi dobri, ali da su teme neke dosada neobrađene, da bi to slušalcima bilo interesantno. Ja moram da kažem, mene ste kupili sa pesmom Zigi. Što se mene tiče, ta pesma je apsolutni hit. I zamolit ću vas na kraju, pre nego što se pozdravimo, da čujemo Zigija, ali imamo mi još, imamo još posla do toga. Ja moram da kažem, meni je to onako, vaša omiljena pesma. Žao mi je što nisam ponela majicu, pošto i ja imam majicu Zarđali Ekser, i žao mi je što ovog jutra nisam ponela da budemo u tonu svi kao vaš veliki fan, ali dobro, bit će prilike za to. Znači, radi se punom parom, sad je već otprilike i vreme za treći album. Jeste, da, to je drugi album. Pripremamo, da, inače sad se pripremamo za neke letnje svirke, ugovaramo upravo gde ima kulturno leto, gde postoje mogućnost da sviramo. Svi kukaju kako je frka, kako nema para za takve neke stvari. Opet smatram za kulturu, mora da se izdvoji. Uvek treba da ima, da. Ipak nešto da se narodu pruži. Mi ćemo se rado odazvati gde nas pozovu. Dobra atmosfera, neće izostati, to je ono što je sigurno. Kićo nam se nešto ućutao. Kićo, kako si? Ja, fantastično. Pored Baneta, šta da dodam?
jedno da, zahvaljujući njemu, ja ne moram ništa da radim, osim da sviram. Osim da sviraš. Da sviram i da ne mislim ni o čemu drugom. Tako da i momci su sjajni, mladi, mlađi od mene za sada. Vidjet ćemo i njih, da? Da. Tako da, meni je super u bendu i jedva čekam da uradimo spotove za nove pesme. Bane će reći malo više o tome, ja mislim. Tako da. Bane, kao frontman, nisi neka strogoća, ono što se kaže, ne treniraš pa strogoću, zna se kako se radi, šta se radi, ali neka opuštencija, ne, vidim nije, da... Ja sam ovako, ovako autoritet za mlađe, zato što oni vide da to dobro radi, da je dobro organizovano i oni žele da budu poslušni, da svako bude deo tima, da uradi svoj deo posla, da bi taj sistem mogao da funkcioniše, znate. Inače, ako se neko strahopoštovanje forsira, nema tu ništa onda od posla, znate. Tako da imamo baš zaista onako dobru komunikaciju i super je sve. Vidim da ste svi nasmijeni, ova dvojica, jeste, što čekaju da nam se pridruže, da, sad će one su isto raspoloženi, da mi pogledamo sad jedan spotić, pa spot, da upoznamo i ostatak ekipa. Da, evo neki spot koji ste odabrali. Da, jedna fantastična obrada i super zvuči u vašem izvođenju. Da, Mramor, kamen i železo, to je pesma koja je nastala davno, 1964. godine, Drafi Dojčar, Nemac je napravio pesmu, on je autor, kasnije su to obradili roboti, Crveni koralji, i Bijelo dugme 87. i evo 26 godina, 27-8 godina posle toga izrađali ekseri. I odlično zvuči. Mislim da je ova obrada najbolja. Jes. Ako barem kažu kritičari. Jes. Reći će vidjeti ova voditeljka što ih hvali, jer vi ste moji prijatelji, ja prosto moram da iznesem moje mišljenje. Evo tu su nam i mlade snage, Ivan i Marko. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Odlično. Odlično. Od Baneta sam čula da ste sjajni momci, da ste dobri, vredni, uspešni i... Intelektualci. Intelektualci, jeste. Je. Evo, vidiš budućeg advokata. Da, da, da. Evo, sad sam vidio. Evo, vidiš budućeg advokata. Marko, preuzima reč. Na prvoj godini prava, sve ispite do sada dao, neće nijedan prenesiti. U prvom semestru sada ćemo... Tako da nastaviš. Ukombinujem muziku i učenje. Najbolje, pa dobro. Što mi, da. Inače, da bi bio najbolji, radi sa najboljim, recimo, predavač, klavijatura moj, Saša Lokner. Eto, pozdravit ćemo Sašu ovom prilikom. Pozdrav za profesora. Pozdrav za profesora. Hoćemo samo profesora pozdraviti ili još nekoga? Ne, ne, za sad samo profesora. Za sad samo profesora, dobro. Ivane? Ja sam na bas gitari u bendu, ja sam se nedavno priključio bendu, ali čini mi se da smo se dobro tu uklopili, da sviđa mi se atmosfera i repertoar i rad. I tako da sam ambiciozan povodom nastavka saradnje. E pa dobro, smeši se vama lepa karijera, vidim ja, ali dobro, tu je šef, on vas i upućuje i daje vam prave smernice i stvarno dobro funkcioniš. Da, da. Pa dobro, ja kao kapetan broda, oni su dobri mornari, tako da mali sve to funkcioniše. Mali od palube, dobro, da. Bane, videli smo, kažemo, obradu, fantastično zvuči, ali ono što stvarno privlači pažnju kod vas, to jesu i nazivi i tekstovi pesama. Odakle inspiracije? Ja to moram da pitam. Inspiraciju nalazim svuda oko nas, jednostavno, evo, ako sad otvorim, recimo, vrata od Špajza i vidim teglu sa Ajvarom, ja mogu da napišem i pesmu o Ajvaru, na primjer, i da bude interesantna i lepa. E pa to, da, to. Pa da, rekao sam već, tražim te teme koje su neobrađene, koje su interesantne, tako da evo sad pravimo neke nove pesme, malo pre sam ti rekao neke nove tekstove, drago mi je da si se slatko nasmejala. Pošto ja sam oduševljena. Ne bih sada recitovao da čuju nećemo još, da. Gledalci, ali uskoro će to biti snimljeno i baš će biti desetka. Eto, nisam ja slučajno rekla, ako se meni pije kafa, nastane pesma. Pa vi sad, dragi moji, razmišljajte. Ali dobro, čim pesme ugledaju svetlost dana, vi ćete doći da nam to predočite. Kako da ne, od prvog dana, kako smo uzeli prvi album, na poleđini albuma stoji logo RTV Stara Pazova. Vi ćete naš ministar sponzor, veliki prijatelji. I drago mi je kad uvek dođemo kod vas i lepo se osjećamo. E pa drago mi je da imate vremena obzirom na svu frku, na sav posao, na sve što se radi, na sve što vas čeka. Da, da, da. Inače, ne znam da li slučajno gleda ovaj jutarnji program Tetka Dobrila, ja bih volio kasnije da se javi, pošto preko radija Stara Pazova Tetka Dobrila se uvijek javi i traži pesmu Ja sam bata iz Banata. Iz Banata, je jeste. Da čujemo i da je poklonimo sede. E, lepo, evo čuli ste Teta Dobrila ako nas gledate. Posle 9 bit ćemo i na radiju, pa javite se da popričamo i eto da dobijete jedan lep poklon, što da ne, znamo da ste uz naš radio svakodnevno i drago nam je naravno zbog toga. Eto sad
malo pre mi reče da Zigija neću sad čuti, ali čuću na radiju. Sad moraš da mi obećaš da ću čuti na radiju. E, dobro, leto, pred nama biće puno posla. Još dosta ideja se tu kuva, ali o tome nećemo još, jel tako? I to ćemo sačuvati kao iznenađenje. Hoće biti previše da vas zamolim za još neku pesmu možda ili da to čuvamo za radio? Pa ajde za radio, pošto već onako vreme da istekne jutarnji program. Dobro, pa da, vidi 9 sati kako smo precizni. Svaka čast, šta da vam kažem, hvala vam što ste bili moji gosti. Mi se ne pozdravljamo još, mi se slušamo i kasnije na radio. Eto, sačekajte koliko uradimo vesti i odjavimo jutarnji program. Hvala vam, pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Stara Pazova. Voli vas, Zrđa Leksa, živjeli.